Iako postoji mišljenje da su Srbi neradnici i da mnogo praznuju, statistika govori da je naša zemlja među onim zemljama koje imaju najmanje neradnih dana povodom državnih praznika. U Srbiji godišnje ima ukupno 10 neradnih dana, dok ta cifra u zemljama u regionu i ostalim zemljama Evrope i sveta dostiže čak 19 neradnih dana. Imamo li dovoljno neradnih dana, pitali smo naše sugrađane. A ja mislim da da, ima. Sad je prošao 1. maj, znači to je dan državnosti. Ja ne znam tačno koji je datum, ne mogu da setim, ali eto toliko znam o tim praznicima. Pa zavisi za koga kako. Nekome su malo svi praznici, nekome su mnogo, tako da sve zavisi individualno. Pa ne znam, mislim da su dovoljni i ovi dosadašnji, pa sad vidjet ćemo za dalje. Kako će to da sama skupština ili naroda donese. Malo više, preterano. Zbog čega tako mislite? Prvo zbog đake, mnogo su dalje od nastave i od... a drugi od svog posla. Treba malo da se spalje. Stručnjaci se ipak slažu da korist od neradnih dana ipak osete više oni u javnom nego u privatnom preduzeću.